Kad mi dođe prilika, uzet ću parfem od 200 evra. Bivši učesnik realitija Kristijan Golubović i njegova devojka Kristina Spalević snimljeni su u jednom tržnom centru gde je Kristijan navodno uzeo parfem i stavio ga u kesu koju je nosio sa sobom. Golubović kaže da nema problem da ukrade sve što mu padne pod ruku, ali da on nije sitan lopov koji mažnjava mirisne note po tržnim centrima. Prema njegovim rečima, sa njime nepoznati muškarac kontaktirao na Instagramu i tražio 2500 dinara da ne pusti snimke u javnost, a na kojima se vidi kako umesto u korpu stavlja parfem u kesu. Žestok momak je do detalja sve objasnio o čemu je tu reč. Video sam taj snimak koji nema početak ni kraj. Hajdemo redom. Zašto nije onaj koji me video da kradem zaustavio i rekao vrati parfem? Koliko ja vidim, nisam uzeo ništa. Na tom snimku se ništa ne vidi. Gledao sam jednu, drugu, treću stvar i ne vidim u čemu je problem. Ja sam deklarisan lopov ceo život, a nisam ukrao ni hleb ni svetu vodicu nekoj sirotinji, smatra Golubović. Kristijanu nije jasno zašto ga radnici nisu prijavili policiji. Kada mi dođe prilika da uzmem za džabe parfem od 200 evra, uvijek ću ga uzeti. Evo, u ovoj radnji nisam uzeo parfem, a da mi se ukaže prilika, maznuo bih bez problema. Sad ću da vam kažem o čemu se tu radi. Na Instagramu me je kontaktirao neki dečko i rekao mi je da taj parfem koji nedostaje vredi 10.000 dinara, a da njegovoj majici koja radi u toj radnji treba da dam 2.500 dinara da ne bi pustila snimak. Alo bre, javno izbacivanje snimaka krađe, to ne sme da se radi. To ako sumnjaju da sam nešto maznuo, treba da daju policiji. Za ovo možemo da ih tužim. Možda sam ja na kasi platio. Eto, ja sam platio. Verovatno je njima nestao neki parfem, pa meni namešte, tvrdi Kristijan. On ima jasan stav kada je krađa u pitanju. Nije sramota ukrasti od bogataša. Moje lopovsko pravilo je da bogataša ukradem sve dok se ne poistoveti s normalnim čovekom ili siromahom. Šta će sad ta parfumerija da ostane gladna ako im je Kristijan uzeo parfem? Znate šta, ovde nije sporan snimak, nego to da ako Kristijan prdne, odmah se pravi haos. Meni reklama ne treba, pa nisam ja sitan lopov. Ali eto, ja volim rado da kradem ljude koji ne znaju šta će sa parama. A šta je sad, gde su te zujelice, kako mene niko nije zaustavio, pita se Kristijan. Golubović otkriva da ima svoj sistem za krađu. Znam da ukradem, ali na drugi način. Kristina i ja smo po 24 sata po tržnim centrima i trošimo po 3000 evra. Imam ekipu koja mi nudi trećinu cene robe vrhunske, a da ti ne pričam narkomani šta sve donesu za 100, 200, 300 dinara, pa 50 tunjevina za 500 dinara, ko tome da stane na kraj? Shvatam, neko nekome stavlja prst u oko, ali ucenjivac. Daj za moju majku 2500 dinara ili izbacujem snimak u javnost. Alo bre, zovi policiju. Ja neću da se krijem u liftu, da se prskam, nego mi svaki parfem stoji na polici. U tim radnjama ima 50 kamera, nema šanse da uzmeš nešto, a kamoli parfem. Nego to je njima nešto nestalo, pa oni kao to je Kristijan, on krade olovke, prasiće. Kako da ne? Malo su se istripovali. Kada pređem granicu na svim mestima gde mogu da klepim, ja klepim. Ne kradem čoveku jabuke sa pijace. Šta treba da kažem? Ja nisam. Ostavi pare da vidiš kako ću da ti ćornem. Završava on.